Vezano za tim, imali smo tim 2019. Doživio je kolaps, jednostavno. Tim pregovarača koji je išao na pregovore sa vladom, imali smo mart, april, decembar 2019. Preslikanu situaciju, ali tad posle dve nedelje su neki uspeli ovo da prekinu, da obustave, nastavili smo da radimo, dobili smo nešto sitno. Mi sada, posle dva negativna iskustva, nećemo da se zadovoljimo sićem. Ne zato što smo besni, nego zato što smo sada u mnogo gore situaciji nego 2019. godine. To treba shvatiti tako. Vi ste došli, predstavljate vladu, mi predstavljamo kakvu poštu, a mi je najbolje predstavljamo. Mi koji smo direktno u kontaktu s korisnicima, predstavljamo naše porodice. Ja nisam mogao da vedem ovde ženu i troje djece, ženu koju je minimalcu i tri sina, jedan ima 4 godine, najmlađi ima 6 nedelje. Ali oni direktno zavisu od moje plate. Ovo nije plata, ovo nije ni džeparac. Slogan za našu decu se odnosi na privilegovanje i to treba direktno reći. Neko prosti našu radničku platu za jedan dan. Nije to pojedinac, mi smo i Brazil, da imamo 1% milionera i 99% siromaštva. Kod nas je ovde siromaštvo na velika vrata ušta. Ne pričamo samo za poštu, ali mi rečemo probleme u našem preduzeću na način koji najbolje umemo. Mi ne umemo da napravimo tim, da nađemo diplomirane ekonomiste, pravnike, možda i umemo, ali za to treba vreme i resursi, mi to nemamo. Mi smo ljudi iz naroda, trošimo svoje vreme, svoje gorivo, stojimo ovde ispred vas i time iskazujemo poštovanje. Ja u crkvi samo stojim pred Bogom, evo vi sad sedite, ja stojim pred vama, ne zato što sam ja tako dobro, nego zašto sam došao u ovu masu, a ovde vam je samo možda 10% ljudi koji su obustavili rad. Tako je. Najnormalnije priče, evo. Priliko govorim s vama, govorio sam sa gospodinom Basom, ko poznajem, nemam u sebi. Dakle, sa vama sam bio na telefonu u četvrtak, Dragana Dečić, vi ste. Morate da slušate drugu stranu, ne da slušate reprezentativne sindikate, ne da slušate korumpirane pojedince, ima ih mnogo poštenja. I nije Zoran Đorđević jedini naš problem ovde, da se mi razumemo, to je kako mod. To je promil jedan problema sa kojima mi se suočavamo. Imali smo oni ga zovu šuferom, sve godine, povrani komit, ima jedni prezident, kao i mi. Mi svi treba da budemo na prvo mesto ljudi, to je danas privilegija. Hajde da budemo ljudi. Mi hoćemo da radimo. Dajte neku ponudu koja je prihvatljiva. Prvi i onaj osnovni uslov, takozvana crvena linija, to je povećanje zarade minimalnom iznosu 30%. Tako je to. Tako je. Vi ste jedino trenutno preduzeće u javnom sektoru koji obustavi rad. Znači, nismo zakon u strajku i vi i mi dobro znamo zašto nismo i ne možemo da budemo. Idu ti izbori 17. decembra. Kažite, ljudi, pošta stoji, bukvalno plamen, evo poljoprivrednici danas izlaze. Dajte ljudima 40%. Ne dajte 10% pa na rate, pa nije ovo dis. Ja ću dovoljno kupiti hranu. Tako je, tako je. Dina, kada ti za poslovnost 2011? Poražavajuće, većina velikih trgovinskih lanaca prima na rate. Ja odem kupim detetu dohranu, onu humanu, kupim hranu za mene, za moju porodicu, na 6 jednakih rata, prva rata ide na dospeće, mjesto dana da... Patike kupujemo. Ma nema šta ne kupujemo, ali to nije... Registrujemo kola. To je samo jedan naš problem. Mi smo ljudi koji su pod pritiskom, pod ogromnim stresom u govoru. Ja meni lakše da odim i da radim, iznesem torbu, očistim rejon, pozdravim kolegi, idem kući, mirne glave. Mene ovo ne treba, prvo, ne treba ni ovim ljudima odmah. Tako je, tako je. Bako je, bukvalno poslednje, nećemo više, petak, ponedjeljak, bili smo petak, meni je žao što nisam mogu prisutiti. Imao sam gorivo na rezervi, dinara nisam u džepu. Juče sam pozajmio napunio, evo došao sam vlas, juče sam bio širu krstu i djeta, najma. Hoću sve, ljudi ovi hoće, imaju dobru volju, samo morate vi sa druge strane da čujete nas, da prenesete, ako treba da odmiče u vence, da odmiče u vence. Dizali smo kampove, strajkovali glađu, bili smo ispred Kapuske, dva ispred Nemanje na danas. Niko nije izašao glađa. Ja mi zove što je tako. Da. Ovo se pravi kod Amišana. Ovo je bio kada smo pravili prvi protest ispred Kapuske. Pa smo pravili isto mesece. Nemanje, ono glađa. Napisani su predati zahtevi, maltene identični kao nas. Maltene identični. Mi su ti naslovljeni na predsjednicu vlade, pa ako vi nemate komunikaciju u vladi, ne možete očekovati da jedan građanin na mene, Stefana Mitrovića, koji živi na Miriju, 4 da donesem kao kurir pismo i da nađem Anu Brnabić gde pije kafu, čiji dnevni javni košta kao moja mesečna zarada. Bravo! To nisu uvrede, to su činjenice.